Ok. Dakle, uzim da brišem tablu i kao što vidite nisam završio, nego vidim da nisam nešto završio na prethodnom času, pa ajde da raščistimo i to. Začudo ovaj primjer koji je bio onako ad hoc izmišljen, dakle totalna improvizacija, možda i nije tako loš primjer da vam ilustrujem ograničenja fazarske transformacije, ograničenja onoga što sam upravo ispričao, dakle praktično nešto što nalikuje na ekstenziju rešavanja DC kola da dobijete ustaljeni, ustaljeni prosto periodični za početak režim, onda može i ustaljeni složeno periodični, odnosno bilo kakav periodični, jednostavno razvijete u Fourierov red i koristite superpoziciju. Za linearna kola, naravno, to važi za linearna kola. E šta je bilo? Ovo je bio dobar primjer gde sam rekao, ok, ovo je EG, da je E sinus omega 1 t. Happen to be da sam napisao sinus, pa ajde nije big deal, da stavimo da je EG fazor, a to će lakše da se piše sa jednim od crnih flomastera koji piše. A to je najverovatnije onaj koji se nalazi najdalje moguće, evo ga. To je to, najverovatnije je ovaj, sad ćemo da probamo. Dakle, EG će biti jednako, a, to je na omega 1 se događa, dakle to će biti minus j e. Zašto minus j? Zbog sinusa minus j. Ovde omega 0, ovde omega 1 i to je to. E sad, dobro, meni će interesovati samo ova struja, da je zovem ja Ix. I kako ću da odredim tu struju Ix? Ajde ja sistematski da zatrpavam tablu da iskoristim gornji deo. Kaže ovako, Ix fazor će da bude jednako, hop, evo ga, minus j e, kroz impedansa, a kolika je impedansa, to je j omega 1, dakle ovo je na omega 1, jel? Plus 1 sa j omega 1 c. I to možete malo da sredite, što nije nešto osobito važno, ali ajde. Dakle, da pomnožimo sa j omega 1 c. I ovde ćemo da dobijemo 1 minus, dakle ostaće 1, pa će j j da daju minus. Omega 1 i omega 1 su omega 1 na kvadrat, l c. A gore će mi biti j puta j je minus 1, pa i ovaj minus će da nestane, pa će biti omega 1 c e. Dakle, dosta lepo ide cela stvar. Dakle, vi možete da dobijete kako izgleda to i x. I x. Gde su ovde jotovi? Hops. Ovde nema ništa, dakle, pomnožili smo se jod, to je postao minus. Ovde ovaj jot, to je preskočilo gore. I kako će da izgleda to i x? To i x od t, dakle, ovo sve izgleda realno. Znači, i x će da bude jednako. Omega 1 CE sa 1 minus omega 1 na kvadrat LC puta kosinus omega 1 T. E. Vidite koliko lepo je ispala cela stvar. Zašto je ispala tako lepa stvar? Ispala je lepo zato što je ovde sinus. A ovo je čisto reaktivno. Pa pošto je čisto reaktivno, to će da vam obrne fazu, pa će ta faza da bude ili da prednjači struja za 90 stepeni u slučaju da je dominantno kapacitivno ili da kasni u slučaju da je dominantno induktivno. Šta je dominantno? Reći će vam ovaj faktor ovde. Da li će on da bude veći ili manji od 1? Međutim, postoji jedan poseban slučaj, a taj poseban slučaj je kada je ovaj menilac dole jednak nuli. I tada se cijela stvar raspada. To je što sam hteo da vam kažem. Vama neće rezonansu uspeti da reši fazarska transformacija. Ako upadate u rezonansu, evo ga ovaj slučaj, ako vam je 1 jednako omega 1 na kvadrat LC, pardon, 1 minus omega 1 na kvadrat LC da je jednako nuli, odakle vam je omega 1 jednako 1 sa koren iz LC, e, u tom slučaju, ovo ovde, ovaj član teži nuli, dakle to teži nuli, pa stoga to teži beskonačnosti. Kako to teži beskonačnosti, šta će da bude u praksi? U praksi će da se desi to da ako su svi početni uslovi nula, imat ćete sekularni član t i vaša kosinusoida, ovde sam nacrtao kao da počinje kao sinusoida, međutim nema veze, lako ćete zamisliti šta je, će otprilike ovako da izgleda. To ne može da vam uhvati fazarska transformacija, jer je fazarska transformacija predvidela ustaljeno stanje. Ovde nećete ući u ustaljeno stanje. Dakle, to je jedna mana, jedan nedostatak, ali čisto treba da budete svesni toga. Šta je efekat toga? Zašto ovo puca? Zato što kada vam se red oscilatorno kolo nalazi u rezonanci, ako vam je omega 1 jednako 1 sa koren iz LC, tada vam je ova impedansa kratak spoj, pa vaše kolo se svede na ovo.
ovdje vam je E generatora, ovdje je žlus i zbog toga će da pukne kolo. I to će vam reći simulacija, to će vam reći analiza. Ona će reći da imate naponski izvor u kratkom sponu. Dakle, to je prvi failer koji se događa kada imate rezonansu. Šta znači rezonansa? Rezonansa znači da vi sa frekvencijom generatora gađate sopstvenu frekvenciju kola. Dakle, to je to, to je rezonansa. Imate neke čudne pojave koji se uvode kvazi rezonansa, antirezonansa, fazna rezonansa, amplitudska rezonansa. U principu to su vam sve mambo džambo majstorski pristupi gde kaže svaki put kada mi amplituda raste, to je rezonansa. Nije. Prava rezonansa je kada vi gađate sopstvenu frekvenciju, kada nemate ustaljeni odziv i kada imate sekularni član. Sve ovo ostalo je tu negde. Dakle, vi imate ovo oscilatorno kolo, pa onda ono ima neku otpornost. Pa vi nećete da ga pogodite baš u sopstvenu frekvenciju, ali ćete da budete blizu, pa kažete, e, pa to je rezonansa. Amplitudska rezonansa i tako dalje. Međutim, to nije to. Rezonansa je da je frekvencija pobudnog izvora jednaka sopstvenoj frekvenciji kola, tada nemate ustaljeni odziv, nemate ustaljeno stanje i to vam je vrlo karakteristična stvar gde vam imate failer fazarskog računa. Ok, to je prvi deo priče. Drugi deo priče kaže da ja mogu opet da obrišem tablu i to dodatno brisanje table će da bude pitanje odziva usled početnih uslova. Dakle, ovo što sam vam pokazao se odnosilo na omega 1 i na jednu posebnu vrednost omega 1, a ta posebna vrednost omega 1 je kada imate rezonansu, kada ona je jednaka sopstvenoj frekvenciji kola. Ono što mene sada interesuje je, imam omega 1 koja je neka frekvencija koja nije sopstvena frekvencija, dakle nemam rezonantnu reakciju. Mene interesuje, a kako izgleda sopstveni odziv? Sopstveni odziv ili odziv usled početnih uslova izgleda tako što ovo možete da izbacite napolje, uradite superpoziciju. I kad uradite superpoziciju, vaše kolo izgleda ovako. Ovdje imate L, ovdje imate kondenzator C i to je to. E sad, šta se događa u tom slučaju? U tom slučaju imate ovo IX, IX i vi imate impedansu koja je ovakva. Vi ćete imati da vam je IX, dakle impedansa je jednaka nuli. I bilo koje IX će zadovoljavati na toj frekvenciji jednačine fazarskog računa, dakle fazarske transformacije. What is my point? My point je da imate da vam je impedansa, impedansa vam je Z koja je jednaka, jednaka je J omega 0, sad pišem 0 jer se nalazi na rezonantnoj frekvenciji L, plus 1 sa J omega 0 C, što je jednako. E sad, tu ima nekoliko stvari. Jedna od stvari je možete da izvučete, malo čudna stvar, koren iz L kroz C ispred. Pa kad izvučete koren iz L kroz C, vi ćete vjerojatno da se pitate da li sam ja mentalno skrenuo, ali odgovor je u sledećem. To mi je od tome da mogu. Šta će ovde da vam ostane? Ostane vam koren iz L i morate da kompenzujete izvučen koren iz C, to će biti koren iz L C. A šta vam od ovoga ostane? Ostane vam plus 1 sa j, omega 0. Šta smo izvukli? Izvukli smo koren iz C i moramo da podelimo sa koren iz L, dakle koren iz LC. Okay. Međutim, it happened to be da je omega 0 jednako 1 sa koren iz LC. Dakle, to je sopstvena frekvencija. U toj sopstvenoj frekvenciji vam impedansa padne na 0. I ako vam padne na nulu impedansa, dakle to sad uzmete i zamenite, kad to zamenite, to je koren iz L kroz C. Ovo koren iz L kroz C se obično zove, definiše se kao R0, kao karakteristična otpornost oscilatornog kola. Još ćemo se vratiti kod rezonantnih konvertora na to. Dakle, ovaj slučaj se radi malo sa predumišljem, zato što imam u glavi ono što ću da vam pričam na kraju kursa iz rezonantnih konvertora. Dakle, to je koren iz L kroz C, pa šta je ovo? Dobijete J plus 1 sa J. Što će reći R0 J minus J, što je jednako 0. Dakle, bilo koja struja IX zadovoljava. To je kao ona petlja koju sam vam crtao ranije, ovako. Dakle, super provodna petlja. Bilo koja struja zadovoljava. Kako će da izgleda IX? IX će da u opštem slučaju ima komponentu IXC minus J IXS, odnosno, odziv će da bude, da to je kompleksno, odziv će da bude da je IX, to će bude sobstveni odziv, neka bude SO, a ovo ćemo drugo da zovemo biber, dakle IX sobstvenog odziva je jednako IXC kosinus omega 0T
minus, što sam ovdje stavio sam minus, mogu sam staviti i plus, do sasvim se jedno. Ovdje minus, ovdje će biti plus, i xs sinus omega 0t. Ovo nije moglo da vam predvidi fazorski račun. Šta više, ja ove početne vrednosti, ove struje xc i xs ne mogu da znam. Zašto ne mogu da znam? Moram da znam početne uslove, kolika mi je početna energija u nekom trenutku, na kalemu i na kondenzatoru, i u tom slučaju mogu da odredim kakav mi je sopstveni odziv. Zato se zove još između ostalog odziv usled početnih uslova. Zaključak. Fazorska transformacija vam pomaže da nađete ustaljeni, prosto periodični odziv kola. U slučaju da nemate rezonansu u kolu, dakle da ne gađate sopstvenu frekvenciju kola, i u drugom, i pod drugim uslovom, dakle da je odziv usled početnih uslova nestao, da on dies out, dakle da on tokom prelaska u ustaljeno stanje nestaje. U ovom slučaju gdje imate granično stabilno kolo, on ostaje, u slučaju nestabilnih kola on narasta i cijela stvar će da odleti u vazduh pre nego što uspete da vidite šta je problem u vašem rešenju. Dakle, hteo sam sada da vam pokažem ograničenja fazarske transformacije. Ona je nama za praksu jako važna da bismo ispitali kako nam se ponaša kolo, kakav je njegov frekvencijski odziv, da bismo isprojektovali upravljanje. Dakle, frekvencijski odziv kola će vam jako puno reći za neku potpuno drugačiju situaciju, kako recimo kolo reaguje na impulsno opterećenje i da li će da bude stabilno kada zatvorite neku povratnu spregu ili ne. Ok, mislim da sam ovdje pošteno iscedio transformaciju fazarsku i sad ću da napravim pauzu, pa ću da obrišem tablu kompletno. Ok? Dobro, to se čuje. Samo sekund da nastavim snimanje, da ne resetujem sat kao prošli put. Dakle, ovdje se nastavlja. Eto sam. Dakle, nastavak priče je modifikovana nodalna analiza. Dakle, sada smo prešli iz 1971. godine iz tablo modela, koji je bio jedan sistem organizovanja jednačina za rešavanje kola, na 1975. godinu, što je meni, kažem, potpuno neverovatno, jer sam ja mislio da su ovo bile teme za 19. vek. Neverovatno, kod nas su jako brzo ove tehnike ušle u nastavu. Mislim, prvenstveno zbog ovog pokojnog Mirka Milića, koji jako pratio šta se događa u svetu teorije kola i stvarno su ga svi znali. U svakom slučaju, evo nas na modifikovanoj nodalnoj analizi. Ajde ponovno da vidimo šta je motivacija. Motivacija je, imate da je t puta y jednako c, dakle to je tablo model, i problem je što imate 2 puta nb plus nn minus 1 jednačinu. U našem konkretnom primjeru je to bilo 16, a ne 15 jednačina. Prema tome, to je jako velik broj. Naravno, pitanje je da li to treba ostaviti u toj formi i koristiti tehnike za računanje sa retkim matricama koje postoje. Međutim, zavisi od toga kakva je retka matrica. Ako je dominantno dijagonalna, tu imate potpuno drugačije metode za rešavanje sistema linearnih jednačina. Tada neki iterativni metodi koje potpuno ne biste očekivali da su dobri i su odlični. A ako je dijagonalno dominantna matrica. Ali, da ostavimo sad to, to je pitanje numeričke tehnike. Ono što nama ne odgovara za početak, to je potencijalno veliko memorijsko zauzeće, što više i nije toliki problem kakav je bio nekada, i potencijalno veliki računarski napor. Jer ako morate u puno tačaka u vremenu da računate ovo, onda to može da traje. Hajde da vidimo sada kako možemo da pojednostavimo sistem, odnosno da smanjimo njegovu dimenziju. Prva stvar koju ću da uvedem jeste karakteristike elementa, koji imaju nesrećan naziv, a zove se naponom kontrolisano predstavljanje. Naponom kontrolisano predstavljanje namerno sam potrošio ovoliko vremena da napišem. Zašto? Zato što je termin užasan. Šta znači naponom kontrolisano predstavljanje? Vi imate element koji je nekakva grana. Ovo nije kratak spoj, nego je nešto, neki element, nešto, šta god bilo. E, to je to. Šta znači naponom kontrolisano predstavljanje? Ja ću za početak da se orijentišem na rezistivne elemente. Kaže ovako, ovdje imam IK i ovdje imam plus minus UK, napona grana. Ja hoću da izrazim struju IK kao F od UK. Ok. I to je naponom kontrolisano predstavljanje, da napon kontroliše struje. Ok, to je to. E sad, ajde da vidimo koji od naših
našeg jedinog elementa koji radi taj posao, jedina, da kažem, tri elementa, zadovoljavaju ovo. Dakle, naponom kontrolisano predstavljanje izvesno ima provodnik. Provodnik vam je suprotno, recipročno od otpornika, to je kad jedan kroz otpornik, to je provodnik. Dakle, ne, bez šale sada, dakle, u pitanju je otpornik. Međutim, njega ću da označim sa provodnošću G, za sad, jednostavnije mi tako da piše. Ovde neka mi bude IK, ovde neka mi bude plus minus UK, i ja dobijem da je IK jednako G puta, možda bude GK, ne veze, GK puta UK. Dakle, to je karakteristika K te grane i to smo završili. Dakle, ovo ima naponom kontrolisano predstavljanje, to nije problem. Sad nastaje malo problem, a šta će da se desi ako imam strujni izvor? Strujni izvor ima struju IG, može da bude IG od T, može da bude veliko IG, šta god hoćete, plus minus UK, ovde je IK, i vi kažete, a da, IK je jednako IG. I to će reći, ovde imate naponom kontrolisano predstavljanje, jedini problem je u tome što napon ne kontroliše ništa. Imate struju koja je izražena out of the blue kao neki broj, kao neki podatak, kao neki nezavisni strujni izvor, koji je došao u vaše kolo i ovo se zove da, on ima naponom kontrolisano predstavljanje, bez obzira na to što napon ne kontroliše ništa. Ok? To je to. Dobro zvuči, dobar termin, naponom kontrolisano predstavljanje. Ja se trudim da koliko god mogu to izbegavam zato što često pravim greške, jer mi je potpuno neintuitivan termin. E, i onda imamo ovde EG. Ovde imam plus minus UK i ovde imam IK. I postavlja se pitanje čemu je jednako IK? Ups, IK. Pa bude koliko treba da bude, zato što je karakteristika elementa da je UK jednako EG. Dakle, ja ne mogu da izrazim IK u funkciji napona ili ničega. Dakle, ja ne mogu da izrazim IK. Dakle, ne mogu da kažem kolika je struja grane. To je problem. Dakle, ovo će nama da pravi problem koji će od nodalne analize da napravi, rešavanje tog problema će od nodalne analize da napravi modifikovanu nodalnu analizu. Ok, dakle, ovo će biti elementi koji imaju naponom kontrolisano predstavljanje, bez obzira što u jednom slučaju napone ne kontroliše ništa. Dakle, imate struju izraženu, dakle, ja ne znam kako bi to bolje bilo da se zove, a ne naponom kontrolisano predstavljanje. Dakle, karakteristike elementa koje se mogu izraziti u, in terms of current, dakle, u terminima struje, dakle, da struja može da se izrazi kao funkcija nečega, čega god baš me briga, struja da se izrazi, i to je to. Ok, super. E sad, pogledajte, imam dva elementa koji rade posao. Ja mogu ta dva elementa linearna, koje razmatram za početak, osnovi elektrotehnike 1, da zbuđim u jednu zajedničku formu. Ta zajednička forma je Nortonov izvor. Taj Nortonov izvor može da izgleda ovako. Evo ga. I ovde će da mi bude I, G, K te grane. Ovde će da mi bude G, K te grane. Onda ću ovde da izvučem žicu, da to povežem. Ovde je I, K plus minus U, K. I to mi obuhvata jedno i drugo. Zašto? Zato što ako hoću da imam samo strujni izvor, onda mi je GK 0, ako hoću da imam samo GK, onda mi je IGK 0, a mogu da spakujem jedno i drugo. To je to. I ovo se zove obično generalisana grana. Dakle, generalisana grana. Dakle, grana koja je u nekoj dovoljno opštoj formi da pokrije sve slučajeve koji su od interesa. Ta opšta forma je i u ovom slučaju Nortonov izvor. Ok? To je to. I šta kaže? Kaže, naponom kontrolisano predstavljanje da je IK jednako GK puta UK plus IGK. Ok, super. To je za jednu granu. Vrši. I sad zamislite da se nalazite u osnovama elektrotehnike. Već smo se pripremili, pišemo flomasterom, a ne običnom olovkom. I sad se postavlja pitanje, a šta ćemo da radimo sa tim? Dakle, da li ja mogu ovo da upetljam u naš matrični račun? Vodite računa da pre Wernera Heisenberga. Heisenberg je to u nekim svojim autobiografijama pisao. Do doba kad je on već uveliko radio na doktoratu, oni pojma nisu imali šta su matrice. Jednostavno, tada se linearna algebra u toj formi nije učila. A to nije pretkosovski ciklus narodne poezije. To je prva polovina 20. veka. Dakle, znanje matematike, koliko je potrebno, se kod inženjera mnogo promenilo, kao i veštine. Dakle, nekada vam jako bilo bitno da računate sa logaritmarom, vi ni ne znate šta je logaritmar, a ja sam jedna od poslednjih generacija koja to više i što sam naučila. Jer moj stric je bio inženjer, pa me naučio to da radim, pa mi je bilo zabavno. I to je to. E, ajde se vratimo na posao. Posao kaže sledeće. Kako ću ja za sve grane u kolu da kažem ovo? Pa
vrlo jednostavno, za svaku pomalo, pa napravim jedan vektor, jednu matricu, ja ću da kažem da je I matrica jednaka G matrica, dakle to je sada matrica opšte forme, puta U vektor, plus IG vektor. IG, ok, to je to. I na ovaj način sam opisao sve elemente koje imam u kolu. Dakle, to nije net lista, parsovanje, mi je reklo to, nije nikakav problem, baš. Ok, i sad ja to treba, ovo su mi karakteristike elementa. Ja pretpostavljam da za sve elemente u kolu mogu ovo da napišem. Ako za sve elemente u kolu mogu to da napišem, kako ću onda da rešim kolo? Aha, prva stvar je, mislite da ću sad da kažem da je A puta I, mogu to da kažem. Dakle, A puta I je jednako nula. Ovo je Kirchhoffov zakon za struje. Mogu da počnem odatle. Okay. I u tom slučaju će meni sistem jednačina da izgleda ovako. A puta G puta U plus A puta IG. Dakle, ja množim sve sa A i koristim distributivnost množenja matrica. Dakle, to je ono što ste dokazivali teoreme, aksiome, da li zadovoljava aksiome polja, grupe, prstena ili čega već. Dakle, stvar je u tome da generalizujete tehnike izvedene za neki tip objekata na neki drugi tip objekata, čime vam se sve teoreme i algoritmi generalizuju. Ok? I da je to jednako nuli. Ok. Važi. To je lepo. Aha, dobro. Ali ovde imamo jedan mali problem. A jedan mali problem je što kad smo ovo izmnožili, mi imamo koliko jednačina. Ovo su samo Kirchhoffovi zakoni za struje i karakteristike elementa. Ja mogu da pretvorim to u A puta G puta nepoznati vektor U da je jednako minus A puta IG. U onoj terminologiji koju sam ja stalno prizivao, kada bih imao različite boje, onda sam nažalost dobio različite boje, to bi izgledalo ovako. A puta G puta nepoznati vektor U, U, ovo puta bi trebalo da bude rodno neutralno, dakle to bi bila tačkica, jednako je minus, koji je takođe neutralan, jer možete zamisliti kad bi nekome napisao minus, prošao bi ko pepele tvor, koji je ukinut zbog svog nasilja, i evo ga, ovde jedna tačkica, i to će da bude jednako minus A plavo, pa će tačkica da bude crna puta I G. Dakle, ovo plavo mi je sve poznato, crno su mi operacije koje koristim i U crveno mi je jedina nepoznata veličina. Videli ste koliko je trajalo pisanje. Jeste lepo da tako ispadne, jeste da imate dobru vizualizaciju šta vam je poznato, šta vam je nepoznato, ali je real pain da se bavite time, da ja sad razmišljam šta je koje boje, pa tri boje da menjam u jednoj jednačini. Lepo izgleda na papiru, ali u praksi da pišete nije baš zabavno. Ok, what's the point? The point je da ovde U vektor ima NG, number of grana, nije ND, kako sam začao na engleskom, ND, number of branches, nepoznatih. A ja imam jednačina, koliko imam jednačina? Imam N, N minus 1 jednačina. Dakle, U ima ND, a ovde, kada množite A puta I, vi dobijate po KZS N, N minus 1 jednačina. Dakle, vi sad imate više nepoznatih nego što imate jednačina. Kako ćete da se izvučete iz te teške situacije? Tako što ste do sada potrošili karakteristike elementa i KZS, ubacit ćemo u igru i KZN, KZN. I ubacit ćemo KZN tako što je U jednako A transponovano puta V. Dakle, a koliko ima V-ova? NN minus 1. Prema tome ja sad imam jednačina koliko mi treba. Znači A puta G puta A transponovano. Sad ja koristim distributivnost, asocijativnost, ne znam ja već kako to ide, kako idu ti nazivi, moram bi da pogledam ponovo, puta V je jednako minus A puta IG. I to je to. I ovo je nodalna analiza. Nodalna analiza je metod potencijala čvorova. Metod potencijala čvorova vam redukuje sistem jednačina za 2NB dole. Dakle, sa 2NB plus NN minus 1, mi smo se spustili samo na NN minus 1. I to je izrazito efikasna redukcija, dakle, ona je u praksi vrlo velika redukcija,
i ovo se jako rado koristi. Osim toga što je velika redukcija, veovi, potencijali čvorova su osciloskopski merljivi. I to je veličina koju ja želim da znam. Jer ako hoću da vidim da li se kolo ponaša kako treba, šta ću da izračunam? Struju neke teško pristupačne grane, pa ako ću to da merim, moram da uzimam strujnu sondu, pa da čerupam kolo, da dođem do te grane. Ne, najjednostavnije mi je da gledam potencijale čvorova i da testiram, da vidim da li mi je potencijal na test pointu ono što treba da bude ili je nešto drugo. Ako je nešto drugo, onda uzmem da rešavam problem. Ako je sve kako treba, kako sam očekivao, onda neću da rešavam problem koji nije ni nastao. I to je to. Šta je problem? Dakle, ovo je fenomenalna stvar i ovo se masovno koristi. Međutim, ovo što se masovno koristi je, dakle, minus apotek, ja sam da vidim da nisam nešto slučajno tu prešao, nisam ovo delio sa svim ok. Dakle, to je to, to je generalizovano. Problem je ovaj. Šta da radim sa elementima koji nemaju naponom kontrolisano predstavljanje? Naponom kontrolisano predstavljanje nema naponski izvor. Sad tu postoje različiti trikovi, međutim postoji jedno sistematsko rešenje. A to sistematsko rešenje kaže ovako. Ako imate granu koja nema napornom kontrolisano predstavljanje, naprimjer ovo, i ovde je naponski izvor, i taj naponski izvor je EG. Evo da obrišemo. Super. To je IK. Ovde je plus, minus, UK. Šta ćete vi da uradite? Vi ćete da uradite dve stvari. Vi ćete da zamenite tu granu strujnim izvorom i ta strujna struja koja teče će da bude IK. Upravo ta struja koja jeste. IK plus, minus, UK. Ta IK kudi koristi crvenu boju. Ta struja IK, evo je ovdje IK, ta struja IK je nepoznata. I to je nova nepoznata koju sam ubacio u kolo i to vam je porez na elemente koji nemaju naponom kontrolisanu predstavu. Ja imam novu nepoznatu. A kako ću nju da kompenzujem? Tako što ću da ubacim novu jednačinu. A šta je ta nova jednačina? Nova jednačina je karakteristika elementa koja kaže da je UK jednako EG. Je li dugo trajalo? Evo vam je cela mudrost rada iz 75. godine i ovo je cela mudrost koja stoji iza sistema jednačina koji koristi SPICE i praktično svi drugi simulatori. A oni koriste modifikovanu nodalnu analizu. Kod nodalne analize, ako se sećate osnova elektrotehnike, tu ste učili gotove algoritme kako se formiraju te jednačine. Modifikovana nodalna analiza radi isto. I taj algoritam se zove method of stamps, metod markica, taksenih markica. U čemu je stvar? Stvar je u tome što parser u prvom prolazu gleda koji su elementi i broji elemente. I parser u prvom prolazu nađe koliko je nn minus 1, nn, pardon, nije n minus 1, nego nn minus 1. Dakle, parser on to nađe u prvom prolazu. I onda šta se desi posle? U drugom prolazu, u tome nađe još i kako ćemo da zovemo to, neka zove NA, broj dodatih jednačina, NA edit, zato sam stavio A. Ne postoji neki standardni naziv pa sam sad lupio A, to je pitanje trenutka, verovatno će sledeće godine predavanje biti drugačije ako ih bude. I šta je sad poenta? Pa poenta je u tome da sad ja znam koliki je sistem jednačina. Sistem jednačina će biti dimenzije NN minus 1 plus NA. A NA je broj grana za koje sam morao da dodam jednačinu po karakteristici elementa. Onda vi uzmete i inicijalizujete matrice, jedna matrica je sa nulama, i to je sistemska matrica koju možemo da zovemo E. Ovde su vam potencijali čvorova, prvo, dakle ovde je V, pa onda u drugom bloku će biti dodate struje I, A. Dakle, te, edit currents, dakle, koje postoje pa postoje. Ok? What the point? Dakle, te dodate struje koje računate, dakle, kad izračunate odziv po modifikovanoj nodalnoj analizi, dobijete potencijale čvorova i dobijete dodate struje. Ne sve struje, nego one struje koje hoćete da izračunate. Ok, i onda to će da bude jednako, čemu? Biće jednako, ovde će vam biti nešto nalik na minus a puta ig,
A ovdje će vam biti residuals, oni right-hand side vectors, right-hand sides, ne vectors, od karakteristika elementa. Dakle, ovo ovdje tuku i a struje, ovo ovdje tuku potencijale čvora. Sad se naravno postavlja pitanje, a šta ako me zanima da izračunam kako mi izgledaju svi naponi grana? Naponi grana se rutinski računaju, dakle u ćete da nađete kao a transponovano v. V ste našli kao rješenje, koji god vam padne na pamet napon, očas posla iz Kirchhoffovog zakona za napone možete da nađete. A šta se događa sa strujama koje niste izračunali? Pa njih ćete da nađete, pošto te struje koje se ne računaju, zadovoljavaju karakteristiku elementa koja je ovako. Pošto ste već našli koliko je UK preko Kirchhoffovog zakona za napone, dakle iz Kirchhoffovog zakona za napone, dakle ubacili ste V-ove, pa ste odatle dobili UK i iz karakteristike elementa dobijete IK. Dakle imate prvo KZN plus karakteristike elementa i to se kompletno decoupled dešava. U čemu je stvar? U reči decoupled. Dakle, vi svaku pojedinačno možete da izračunate takvu struju bez obzira na to da li računate sve ostale. Dakle, raspregnuti je sistem. A raspregnuti sistemi se najlakše rešavaju. U ostalom, pogledajte kako radi Gaussova eliminacija. Gaussova eliminacija sistematski transformiše sistem na raspregnut sistem. Gauss-Jordanova eliminacija je eliminacija koja kompletno raspreže sistem. Međutim, ona je numerički malo manje efikasna nego Gaussov metod, jer Gaussov metod kada nađete posljednju promenljivu, ona postaje poznata kad nju izračunate, pa se onda samo vratite gore i uvek rešavate sistem samo sa jednom jednačinom. Uvek se jedna jednačina, jedna nepoznata rešava. I to je method of steps. Što je sljedeći korak? Dakle, ovo je otkriveno, neverovatno, 75. godine. Dakle, čovječanstvo od Kirchhoffa trebalo jače od 100 godina da bi razvilo ovakav metod. Da li je to moglo da se razvije u Kirchhoffovo vreme? Nesumnjivo jeste. Ali je problem bio u tome što nikog tad nije to interesovalo. Jednostavno, suviše su mala kola bila od značaja i nikome nije bilo potrebno da sistematski piše jednačine. Pogotovo što velike jednačine pitanje kako bi rešili ljudi ručno. Pa delom su kola bila mala što nisu ni znali kako da ih reše numerički, kako da ih efikasno reše, ili su bila simplifikovana kao što je elektroenergetska mreža, a ona ima posebne algoritme kako se rešavaju kola. Ok, sljedeći korak je nastavnik biologije. Nastavnik biologije treba da uzme i da sistematizuje sve i da klasifikuje, pa idemo element po element i da vidimo šta radi njegov metod of steps. Ok, to je to. Kako izgledaju steps za pojedine elemente? Pauza za mislim da. Ok, 33. Šta sam joj uradio sa satom, da li sam ga zaustavio ili ne, samo da vidim, jesam, sve sam uradio kako treba. Ok, the method of stamps, naša sljedeća tema, i sad je ideja da napravimo stampove za sve elemente koji će nam biti interesantni. Naravno, počet ćemo od otpornika. Hajde da vidimo prvo šta je suština method of stamps. Vi ste prošli kroz prvi krug parsera, pobrojali ste elemente, zaključili ste da vaš korisnik nije idiot, da nije stavio element koji ne postoji ili tako nešto, dakle uradili ste logičku kontrolu i nastavljate dalje i na good faith da će to kolo da ima rešenje. Ok. Prva stvar koja je formiramo sistem jednačina, dakle do čega smo došli iz parsera? Znamo broj čvorova minus 1. Znamo po tipu elemenata koliko ćemo struja morati da dodamo. I znamo da će nam dimenzija sistema jednačina biti nm, koji sada definišem kao nn minus 1, dakle broj potencijala čvorova koje računam, plus broj dodatih struje. Moje nepoznate, dakle ono što je crvenom bojom, dakle šta su moje nepoznate, to su potencijali čvorova i dodate struje. I ja njih lovim, dakle nn minus 1 potencijal čvorova i na struja dodatih grana. Ovo A je indeks, a ovo dole je dimenzija. Dakle, nije baš mnogo srećno kad imate i indeks i dimenziju kad morate da pišete, ali to je ono the best we can do. I sad, kada ste to uradili, kada ste prošli prvi krug parsovanja, prvi prolaz parsera, vi sve te podatke imate, vi odmah formirate jednačinu. I evo ovde, neka bude ovo veliko M od modifikovana nodalna analiza, to je matrica koja će da ima dimenziju N, M puta N. M, puta, ovo je ovde vektor, taj vektor mogu da zovem opet kao i kod tablo modela y, vektor nekakvih nepoznatih, taj vektor je n,
m puta 1. Da bude right hand side vektor, neka bude z, koji će opet da bude n m puta 1. Dakle, sve je krajnje miroljubivo. I to ćemo da inicijalizujemo sve sa nulom. Dakle, ovde nemam šta da inicijalizujem, to je nepoznati vektor, njega ću da odredim. Međutim, ovu matricu koju ću da obrađujem, pre nego što krenem da obrađujem, moram da je formiram. A formiram je tako što je inicijalizujem sa m jednako zeros, u Pythonu ako hoćete, n m zapeta n m, zatvorim, zatvorim. Ovde će vam default the type, data type, biti jednak float 64. Međutim, možete da birate i nešto drugo. Dakle, to je default type ako ne navedete ništa. Dakle, inicijalizujete tu matricu. Isto tako ćete i ovu da inicijalizujete. Im reći ćete da vam je šta? Z matrica, Z jednako zeros od samo nm. I ništa više. E, možda nećemo da uradimo tako nm. Možda mi je lakše, zavisi kako ću da računam, da ga odmah definišem kao 2D matricu, pa da bude sa nm vrsta i da bude jedna kolona. Hop. Još jedna zatvorena zagrada, ista priča, isto se odnosi na detalje. Dakle, ovako uradite inicijalizaciju. I moje pitanje sada je kako ćemo mi tu matricu da punimo. Ok, punimo tu matricu. Jedan da počnemo od prvog elementa, e sad počinje katalog. Vi pravite katalog elemenata koje vaš program podržava. I prvi u katalogu, naravno, večiti otpornik. Evo ga otpornik koji ima otpornost R. To možete da, u programu koji sam ja radio, taj vrednost R je bila dva parametra. Jedno je simboličko ime tog otpornika, R17 ili šta god hoćete, a drugo je vrednost, električna otpornost, dakle 1350 ohma, šta god bilo. To je to. I taj otpornik R ćemo da razvučemo između čvorova A i B, na primjer. Ok? Da li dodajem struju? Ne. Ovo je element koji ima naponom kontrolisano predstavljanje. Struju mogu da izrazim za function od čega god hoću. Dakle, meni treba samo ovo A i B. Šta će da pravi u right hand side vektoru? Neće da pravi ništa. I meni interesuje kako izgleda ova struja. Ova struja u terminima potencijala VA minus VB izgleda na sledeći način. Ona izgleda kao I da je jednako VA kroz R minus VB kroz R. I ona izlazi iz čvora A. A u čvor B ulazi struja, dakle ulazi struja, koja je ista tolika I. Ok? To je to. E sad, gde se to nalazi ovde u ovoj matrici? Ovu matricu, nažalost, bolje da sam imao template, šablon, fotokopiran, pa da samo dodajem i dopisujem. Ajde negde da upišemo šta će da nam napravi otpornik R. Dakle, otpornik R, evo ga R, koji je razvučen između čvora A i čvora B. Ovo su potencijali A i B čvorova. Dakle, ovo vam je za VA i VB. Međutim, ovo, ovaj čvor, vam je mesto u tabeli ovde. To je jednačina po strujama za A-ti čvor. Dakle, za A-ti čvor je struja ovde, strujna jednačina. Suma svih struja koje izlivaju se iz čvora A je jednaka nuli. Za B-ti čvor to će da bude ovde. Dakle, ovde mi ide Kirchhoffov zakon za struje po betom čvoru, ovde mi ide Kirchhoffov zakon za struje po atom čvoru. Ok? Šta izlazi iz atom čvora? VA kroz R. Dakle, sa VA se množi 1 kroz R. Čekajte sada crnom bojem da to doradim. Dakle, ovde dodajem 1 kroz R. Dakle, ja samo dodajem to. A na beti čvor ide minus 1 kroz R, minus 1 kroz R. Zato sam on purpose ovo napisao na ovaj način. Ako ovu struju iz betog čvora okrenete ovako, ta struja koja izlazi iz betog čvora je minus VA kroz R plus VB kroz R. Dakle, minus VA kroz R, dakle minus 1 kroz R plus 1 kroz R. Dakle, na četiri mesta će vam se 1 kroz R pojaviti. Naravno, dobar đak će da uzme pa će recipročnu vrednost da računa 4 puta. Naravno, to bi neki pristojni kompajler odmah video da ima posla s idiotom pa bi je optimizovao. Međutim, suština je uzmete jednom, nađete provodnost pa upišete tu provodnost sa odgovarajućim znacima gde treba i to je to. Dakle, to su one sitne zanatske programerske fore da ubrzate malo kod, a danas vam optimizing kompajleri dosta lepo ispravljaju sve vaše gluposti i greške. I ovo vam je stamp od običnog otpornika.
Dakle, to je otpornički step. Kao što vidite, krajnje jednostavno. Zašto? Zato što ste to već učili na osnovnoj elektrotehnike. S druge strane, zato što je sve locirano na ovom prvom segmentu matrice M. Dakle, ništa nema u right hand side vektoru. To je to. Otpornik je rešen. Hajde drugi element, da bude poželjni element. Taj poželjni element, i na trećem ću verovatno da stanem, tako je, taj poželjni element će da bude strujni izvor struje IG. Ok? Struja IG, čvor A, čvor B. Da li dodajem neku struju, ne dodajem nikakvu struju. Ok. E sad, šta ću ja da uradim? Ja ću da iskoristim prednosti table, ja ću da zaboravim ovaj otpornik. Dakle, otpornik me se više ne tiče, njegov stem ste vi zapisali, on postoji negde napisan, na primjer u vašim beleškama za predavanje, koje nikad neću napisati, to je počeo sam to da pišem 350 puta i nikad nisam završio. To je to, jer se mešam kolegama u posao koji predaju predmete koje ne predajem ja. E sad, A ti čvor, B ti čvor. Ova struja izlazi iz čvora A. U suma I, dakle ovde mi ide IG, ovde mi ulazi IG. Suma I je jednako nula za A ti čvor, dakle za čvor koji je označen kao A, računa sve struje koje izlaze. Ok? I ovde on ulazi sa znakom plus. Međutim, pošto ovo nezavisna struja, nezavisni, ovo ide u right hand side vektor, to je nehomogeni deo. Ja to IG moram da prebacim na drugu stranu. A kad prebacujem na drugu stranu, ono menja znak. Prema tome, IG će da uđe kod čvora A ovde kao minus IG, a ovde kod čvora B će da uđe kao plus IG. Dakle, sad znate gde ćete dodajete IG? Znate. Kako izgleda vaš step? Dakle, strujni izvor vam po matrici provodnosti nije radio ništa. Po dodatim jednačinama iz karakteristike elementa koje tu dodate struje, I A nema ništa, jer nismo dodavali struju. Dakle, u ovoj zoni nije bilo ništa. Karakteristike elementa nismo dirali. Dakle, jedino je efekt right hand side vektor i to na ovaj način. I sada imate za drugi element kako izgleda step. I pre nego što završimo, treći element će da bude naponski izvor. Okay? Idealni naponski izvor. I taj naponski izvor ima ovde A čvor, ima B čvor, međutim on ima i A dodatu struju. Okay? I ta struja će da bude indeksa C. Dakle, neka bude nešto, da ne bude kao onaj broj tamo, nego neka bude C. Dakle, to je C ta struja. Okay? I ovde će da bude EG od T. Šta ja imam? Po A tom čvoru imam plus I C, dakle dodaje se ta struja. Po B tom čvoru, dakle A, B, imam minus I C, jer mi se uliva u čvor B. I ja sam dodao novu nepoznatu, ovo I C je nepoznato. A šta još moram da dodam kao jednačinu? Da je V A minus V B jednako EG. Ok? To je to. Tamo sam pisao i G bez od T, evo da i ovde obrišem D od T, a možda bude šta god hoćete. Možda bude kompleksan broj ako u pitanju fazarski račun. Dakle, sve ovo se lako generalizuje. Šta ću sada da uradim? Sad ću da obrišem doprinose koje mi je, evo sad ću da idem, nemojte se sekirate, i meni se ide kući. Doprinose koje je napravio strujni izvor, sad se već sistematski zatrpava i zaflekava tablo. I gde mi je plavi flomaster, evo ga ovde, ja moram da dodam C. C je indeks, neki broj, koji se nalazi u zoni koja adresira vaše dodate struje. Dakle, evo je ovde C. To je to. C, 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 dodate struje, baš, to je to. Ovde ću da napadam sa strujom IC. Ta struja IC se izliva iz čvora A. Dakle, iz čvora A izliva se IC, hop, ovde će da bude plus 1. Zašto? Zato što se to množi sa IC. Dakle, na ovom mestu gde je C će da bude struja IC. Dakle, ovde se nalazi IC. Ok? Ovde će da vam se nalazi, čekajte sada, pošto već će da se briše za sledeći čas, mogu da zapravljam tablu kako hoću. Ovde je bio VA, ovde je VB, a ovde će da bude IC, a ovo IA je opšti naziv za all added currents, prema tome mogu to IA da
Može. Tako. To je to. E sad, dakle, A, ovde tučem sa VA, ovde tučem sa VB, ovde tučem sa IC. Dakle, IC se dodaje na A. IC se minusira od B, zato što se IC uliva u B. Ja sam tu rešio problem nemogućnosti da izrazim struju zato što je nisam ni izrazio. Samo sam je ostavio kao dummy variable koji ću da nađem. A to što sam uveo novu promenljivu sam kompenzovao dodavanjem nove jednačine. A ta nova jednačina se dodaje tako što se dodaje karakteristika elementa izražena u terminima potencijala čvorova. Dakle, gde su naponi izraženi potencijalima čvorova. Dakle, V1 minus VB, dakle, evo ga, VA, pardon, ovde piše A, a ne 1, dobro, VA plus 1 minus VB minus 1 je jednako E. To je to. I na ovaj način imate stamp za idealni naponski izvor. Ok, ovim reši smo fundamentalni problem osnova elektrotehnike, prvi deo, električna kola. A on kaže šta ću da radim sa naponskim izvorima. Pa onda koristite neke filmske trikove koji pale u slučaju da je naponski izvor vezan jednim krajem za masu i tako dalje i tako dalje. Međutim, cela stvar se jednostavno sistematski rešava na ovaj način. Povećali ste red sistema za jedan, sistematski ste ga rešili, to EG može da bude locirano taj naponski izvor gde god hoćete. To je to. Šta je još ostalo za sledeći čas? Pa sve ovo, dopunjeno sa idealnim transformatorom, naponom kontroli, četiri kontrolisane strujne izvore koje čime još. Dakle, ideja je da napravimo katalog osnovnih linearnih elementa. Ima još jedno pitanje. A šta će biti, mogu li da izgeneralizujem ovo jedan, ako hoću da koristim Charlesa Proteusa Štajnica, ako hoću da koristim fazarski račun? Ovo R može da bude J omega L. J omega 0, može da bude 1 sa J omega 0 C, ili da 1 sa R bude zamenjeno sa J omega 0 C. Dakle, generalizacija fazorska vam kaže da tretirate bilo koji kalem ili kondenzator kao i otpornik, samo što ste prešli u kompleksni domen, u kompleksne brojeve i ništa više. Struja IG će biti fazor IG, EG će biti fazor EG, dodat ćete novu struju koja će biti fazor, ta struja će biti IC. I ništa drugo. Dakle, kao što vidite, prešli smo sada i osnove elektrotehnike 2. Dakle, modifikovana nodalna analiza radi i u tom slučaju. Samo ste proširili domen. Prešli ste sa skupa realnih brojeva na skup kompleksnih brojeva, a oni su, hvala Bogu, odlično programirani u svim pristojnim programskim jezicima. Dakle, dvoportni elementi su naša sledeća tema. Tu će biti prisustvo tela i odsustvo duha, a onda posle toga prelazimo na neke druge, možda malo zanimljivije stvari. Toliko.